Ja sam Sara. Nisam te prepoznala. Je li to zmija na tvojoj glavi? Pa samo tu. Samo tu. A šta misliš da napravimo mi neke zmije? Da. Jel voliš zmije? Da. Ćemo da pravimo zmije od papira? Da. Ajde, dogovoreno. A znaš šta ćemo da radimo kad napravimo zmije? Ne. Da napravimo bitku, moja zmija protiv tvoje. Jesi spremna? Da. Hajde, da počnemo. Izaberite neke lepe papire u boji i zatim ih podelite na tračice. Ja sam moj papir podelila prvo na 4 dela. Posle sam svaki deo podelila još jednom, tako da sam na kraju dobila 8 ovakvih zelenih tračica. Što više tračica napravite, vaša zmija će biti veća, a također možete da koristite i razne boje da bi vaša zmija bila šarena. Ja sam rešila moju prvu zmiju da napravim celu u zelenoj boji. I evo mojih 8 tračica. Sada ćemo da zalepimo početak jedne trake za početak druge trake. Baš ovako. I sada počinjemo da preklapamo. Samo pratite kako ja to radim i radite potpuno isto. Jedan papir, pa drugi papir. Opet prvi, opet drugi. I tako sve dok ne dođemo do kraja ove naše tračice. A kada dođemo do kraja, onda ćemo uz pomoć lepka ove naše tračice nastaviti. Tačnije na njih ćemo nalepiti nove tračice i nastavljat ćemo postupak sve dok imamo tračica. I idemo, preklapaj, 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 lepi, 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 preklapaj, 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 lepi, preklapaj, lepi, vredne, vredne ručice. I pošto više nemamo tračica, ostavit ćemo ovaj jedan kraj da nam viri. I na njega ćemo zalepiti zmijinu glavu. Tako da sada ćemo makazama izrezati glavu od naše zmije. Zatim ćemo nacrtati 2 tačkice zato što je zmijama čulo mirisa jako dobro razvijeno za razliku od čula vida i sluha. Zatim seckamo jezik od ove naše male slatke zmije. On je rascepljen na vrhu i ako niste znali, na njemu se nalaze čulo ukusa i čulo dodira. I na kraju okice. Za ovu zmiju smo odabrale zelene okice da se slažu uz njeno telo. I evo je, naša super zmija je spremna. Wow, mama, kako je dobra. Želim da se igramo cijel dan sa njom. Igrat ćeš se, Tarice, ništa ne brini. Cijeli dan možemo da se igramo. I počinjemo i sa drugom zmijom. Ova zmija će mi biti plavo crvena i za nju koristimo trakice, to jest pravimo ih od ovih trakica. Što više trakica isečete, to će vaša zmija biti duža. Moje trakice su 10 cm sa 2 cm. Vi možete da koristite istu veličinu, a možete malo i da je modifikujete u zavisnosti od toga kakvu zmiju želite da napravite. I evo, sve sam iseckala, sada počinjemo da lepimo. Tačnije, prvo formiramo, mogli bismo reći, jedan prsten. Zatim kroz njega provlačimo ovu drugu tračicu i opet lepimo novi prsten. I sada ćemo kroz ovaj novi prsten opet da provučemo jednu novu tračicu.
Naravno, pre toga sve dobro zalepimo, provlačimo novu tračicu i opet lepimo prsten. I tako sve dok imamo tračica, ponavljamo ovaj potpuno isti postupak. I sada, pošto nam je ostala samo još jedna tračica, nju nećemo zalepiti kao prsten, nego pogledajte šta ćemo uraditi. Zalepit ćemo je ovako i ostavit ćemo jedan deo da vidi kako bismo zalepili šta? Pa naravno glavu. I ova zmija će isto imati plavu glavu. Opet ćemo nacrtati 2 tačkice, zatim lepimo oči. Ovo će biti jedna blesava zmija koja će imati jedno rozo, a jedno zeleno oko. I na kraju, kao i malo, presečemo jedan jezik. I evo je, i ova zmija je spremna. Tarice, koja želiš da bude tvoja? Ja želim zelenu. Dogovoreno. A, pošto je Tara izabrala zelenu zmiju, ja ću da je modifikujem tako da to bude baš njena zmija. Da li znate šta ću da uradim? Pa napravit ću zmiju jednoroga. Tačnije pravim jedan rog da zalepim ovoj zmiji zato što Tara najviše na svetu voli jednoroge. Znam da je ovo jako blesava ideja, ali šta da radim, prosto nisam mogla da odolim, zato što da vi samo znate koliko ona voli jednoroge, sve bi vam bilo jasno. Sada lepimo naš super rog i to je to, zmija jednorog je spremna! Tara, da li može da počne takmičenje? Da. Da vidimo koja zmija je Hoćemo da vidimo koja je brža ili koja će više da ode? Koja je brža? Koja je brža? Ok, drugari, onda ćemo da postavimo cilj. Neka tvoje naočare, Tara, budu cilj. Koja zmija prva dođe do ovih naočara, ona je pobednik. Važi, Tara? Važi. Je li dogovoreno? Da. Idemo, postavimo ih jednako. Ovdje na početak. 3, 4, sad. Pa moja nije ne krenulo, tvoja je stigla, Tara. Kako je to moguće? Idemo opet, sigurno si varala, probat ćemo još jedno. Idemo. 3, 4, sad. Tara! Da li ti mene varaš možda? Ne. Pa tvoja zmija je šampion. Vidimo još jednom. Kako tvoja je zmija prebrza? Drugari, ona proleti brže od našeg oka. Drugari, hvala što ste gledali moj video. Idem da se igram svojim novim kućnim ljubimcima. Drugari, ako vam se dopao naš video, ne zaboravite like i subscribe.